kako bi to izgledalo u praksi kad bi neko želeo da se bavi radioamaterizmom? Dakle, ovo je jedna ta radiostanica koja je nekada, koja je sada ovaj, mogu da se kaže, onako stilizovano u odnosu na ono kako je to izgledalo dosta nekada. Dosta moderno, nekad su bile velike, glomazne. Tako je. Koliko ulaganje je potrebno da bi neko mogao da krene sa, i dobro normalno kad nauči one osnovne stvari? Da. Prvi osnov, znači, da bi neko postao radioamater, treba da voli to. Da ima to nešto u krvi. Treba da dođe u radio klub, da su člani, da odsluša kurs, sluša obuku i da polaže ispit za zvanje amaterski radiooperator. Ispit se polaže pred ispitnu komisiju Saveza radioamatera Srbije. Komisiju čine renomirani radiooperatori iz naše zemlje. Zatim je potrebno da nabavi uređaj. Na svu sreću, sada uređaj ima... Nije preskupo, tako? Nije preskupo, nije velika investicija kao što je ranije bilo. Mnogo se lakše dolazi do dozvola za rad. Mnogo se lakše, znači, završava taj zakonski deo. Napominjem da je taj zakonski deo obavezan. Mi smo svi zakonski obavezni da posjedujemo i licence koje dokazuju da smo uspešno završili obuku za operatore i u obavezi smo da posjedujemo dozvolu za radio uređaj. Radioamateri su širom sveta ostavili jedan veliki pečat humanosti pre svega. Prilikom mnogih zemljotresa, prilikom poplava, prilikom mnogih nedaća koje su čovečanstvo uopšte zadesile. A ono što Aleksinac sigurno ima kao jednu veliku istorijsku nauk od radioamatera, to je ono što su oni uradili 1999. godine. Ne samo u Aleksincu, nego u celoj Srbiji, jer radioamateri su u stvari bili prva i možda se slobodno reći, možda i poslednja baza informacija za sve građane na teritoriji Srbije za vreme bombardovanja. Jer je sve drugo bilo više manje u rasulu. Upravo tako, tada su naši radioamateri sa teritorije tadašnje Jugoslavije organizovali takozvanu radiomrežu za opasnost, ili RMZO, kako je mi zovemo. I uloga te radiomreže bila da svi radioamateri sa teritorije Jugoslavije prate prelete aviona i pravce naleta aviona, tako da su na taj način dali neki svoj mali doprinos u očuvanju ljudskih života. U Aleksincu smo saznavali direktno od radioamatera kad se šta sprema. Iz Aleksince, konkretno po nekoj statistici, samo iz Aleksince je poteklo 1000 poruka o naletima aviona. E sad moram da pomenem ovom prilikom i da se zahvalim svim radioamaterima iz evropskih zemalja, iz zemalja u okruženju, jer smo mi u Jugoslaviji tada saznavali od njih direktno. Kad dolaze avioni i tako da. Svako poletanje, tako da smo pravilno i blagovremeno mogli da odreagujemo ovde, da se poruka prenese. Je li bilo sličnih primjera u prošlosti? Pa, moram da kažem, u pogledu tih humanih akcija, bilo je veoma mnogo. Recimo, ja sam učestvovao u nabavci prvog leka za tumor na mozgu, mitomicin C. Mislim, pa onda šta ja znam još, Rovakol i tako dalje. Mislim, dugačka je priča. Veoma je malo vremena da bi se ispričalo sve ovo što je Marko rekao. To su stvari zaista samo tek onako zbog i kratkoće emisije i ovo, da samo pomenemo da smo mi ambasadori dobre volje i onaj ko je gledao film Kad bi svi momci sveta, onda bi shvatio zaista o čemu se zapravo radi i šta su radioamateri. Radioamateri uvek su spremni da pomognu drugome, uvek da priteknu u pomoć od Banja Luke, Skoplja, pričamo o zemljotresi. Zemljotres, Crna Gora i tako dalje. Mi smo tu dali veliki doprinos, mislim, na ukupnu aktivnost radioamatera. Međutim, ne samo to. Radioamateri su i u drugim akcijama, recimo sa Crvenim krstom i tako dalje. Mi smo zato dobili u radio klubu negde preko 60 društvenih priznanja. Pored onih naših takmičenja svetskog ili lokalnog, mislim na teritoriji naše zemlje, lokalnog karaktera, ali mi imamo i društveno, recimo, dobili smo oktobarsku nagradu opštine Aleksinac,
pa onda Savez radioamatera Srbije i plaketa Nikola Tesla i tako dalje i tako dalje. I za sve te naše poslove mi nikada nismo tražili jedan dinar, niti bilo od koga. Iz budžeta nam tako To se nekada podrazumevalo, a sad je vrlo bitno istaći, da bi ove mlađe generacije to mogu da razumeju. Prvu takozvanu QSL kartu gde mi šaljemo za svaku održanu vezu. Moram da kažem da je Radio Klub održao preko 100.000 veza. To nije Bog zna kako velika cifra, ali imajući u vidu da smo uradili 222 države na celoj zemljenoj kugli, mislim na najudaljenijim tačkama, i prvu QSL kartu, hteo sam da kažem, nam je štampao FRAD, tako što smo na QSL karti napravili filtere i na ovom kao najvećem, to je radio nažalost pokojni Biba profesor, i ta kao neka vrsta reklame, mada kod nas nije dopušteno da se reklamiramo preko ovog. Celu zemljinu kuglu je obišla ta naša QSL karta sa filterima FRAD i tako dalje. Dobro, lepo. Ništa, ja vam zahvaljujem na gostovanju. Nadam se da ćete biti ažurni da nas obaveštavate o svim aktivnostima u buduće, da mi to prenesemo i gledalcima. Kad odete neko takmičenje, napravite uspeh, obavezno nam javite, naravno. Da ponovim još jednom, svi koji žele da vam se pridruže, mogu da vas nađu. Svakog četvrtka stare prostorije prolaze ispod opštine. Znači, to je onaj pasaž ispod opštine, pa desno. Ima to neku adresu? To je ulica Knjaza Miloša 167. 65. Ili će već stupiti u kontakt s nekim? Vidim vas, ovako smo vidjeli. Imamo čak i telefon tamo i tako dalje. Ne pozivamo sve zainteresovane. Hteo sam da vam se zahvalim zaista kao osnivač ovog kluba i ovo da ste nam dozvolili da i mi kažemo, da pozovemo naše buduće članove da praktično aktiviramo klub da bude onaj koji je bio godinama. Da, naravno, eto, mi imamo i radioamatere ovde u našem studiju, dakle, u tehnici. To je jedna ekipa koja pušta pipke svugde, ali na pozitivno način. Poznati radioamater je takođe i vaš ovde Aleksandar, on je vrlo interesantan radioamater, vrlo stručan i tako dalje. Hvala još jednom, pa se vidimo. A ja sam samo za kraj da kažem kako nas vreme očekuje u toku noći i sutra. Noćas, temperatura pašće negde na 10 stepeni, kiša će pojačati negde oko 2 ujutru, takođe kiša sutra, međutim već tamo negde od preko sutra očekujemo lagano razvedravanje i porast temperature. Za vikend u svakom slučaju sunce i maksimalna dnevna 28 stepeni. Hvala vam što ste bili sa nama večeras, vidimo se sutra naveče u emisiji Aleksinačka kronika. Prijatno!